5 puta 1 jednako je 5. 5 puta 2 jednako je 10. 5 puta 3 jednako je 15. 5 puta 4 jednako je 20. 5 puta 5 jednako je 25. 5 puta 6 jednako je 30. 5 puta 7 35. 5 puta 8 jednako je 40. 5 puta 9 jednako 45. 5 puta 10 jednako je 50.